E, po ovom, ovo je sad čist primjer da pola toga što gledalci pitaju apsolutno nije istina. Nisam ni za macu rekla, nego sam rekla da je bilo, da je bilo u kolač i macu. Sad čist primjer da pola toga što gledalci pitaju apsolutno nije istina. Nisam ni za macu rekla, nego sam rekla da je bilo, da je bilo, da su ljudi komentarisali da je bilo neprijetno kada je maca prstom gurnula u kolač i gledalci nije istina. Evo sad mi gledalci nije istina. Evo sad mogu da kažem, jer ja znam što sam ja rekla. Sad mi gledalci nije istina. Evo sad mogu da kažem, jer ja znam što sam ja rekla. I ljudi koji su bili tu, pritom sam dvije rečenice rekla vezano za tu emisiju, ništa, ništa konkretno. Tako da glupo, s majke mi nešto. Samo vezala sam se jako dobro. Tako. Nisam ni čak E, po ovom, ovo je sad čist primjer da pola toga što gledalci pitaju apsolutno.